Dakle, Denon je u kući, Denon DJ, sve popularni brand koji ostaje tržište polako ali sigurno, SC5000M, M je oznaka za motorizovani tanjir od 7 inča koji je direct drive motor. Šta ima na tom motoru? Ima vanilice, to su jedno što ne pojem. Ali, to nije tema ove emisije, znači ostanite uz nas, vidimo se sledeći put, otkrićemo male slatke tajne. Epizoda 2, evo nas u Cobalt Headquartersu, znači krećemo sa veoma interesantnim i zanimljivim stvarima, uzbudljivim, jako me prilučio ovaj Denon. Ok, ništa, kao što smo već najavili, u pitanju Denon DJ SC5000M Prime, motor je splatter, motorizovani tanjir, 7-inčni, multi-touch screen. Još jednu novinu samo da pomenem, a to je sledeće, da je Denon najavio da će da izbaci podršku za internet, odnosno preko mrežnog kabla ili Wi-Fi da se uče sa nekih internet servisa i clouda, muzika kao što je Tidal, kao što je SoundCloud, Mixcloud, čini mi se. Sledeće, kompjuteri ćao, generalno svi brandovi prave stand-alone kontrolere i žele jednostavno se okače od te varijante da mora da se radi sa kompjuterom. Evo nas opet, otkrićemo malo tajnu, mi smo već umeđu vremenu montirali tanjir, imamo malo krpicu koju možemo brisati ovaj vinil ovde, na primjer, MPR, brdo kablova, 3.0 protok i evo ga Mr. SC, po meni do sada najnapredniji kontroler, čak ne bih rekao ni kontroler, nego stand-alone player. Dakle, nemam reći, izrazim svoje oduševljenje svojim playerom. Nije to zbog toga što ga dobiti za džabe, nego je to zbog toga što je stvarno... Što si ga već dobio. Što sam ga već dobio i nikad opremu nećete vidjeti razlog. Player je vrhunski, stvarno, multi-touch screen je u pitanju. Po svemu sudeći nije mnogo ni komplikovan, isti setup kao za Serato. Tanjir smo montirali malo ranije, da ne bi gubili vreme na tome. Isti je princip montaže kao na 12, znači sa imbusom se ovde dotegne. Torque ima jačinu motora, znači normalno i jaču. Q i play dugme, imamo ovaj scroll button gde biramo razne stvari koje ćemo pesme da loadujemo. Imamo 3 USB porta, imamo podršku 3.0 USB porta za Engine Prime, kako se zove, Engine Prime software koji je predviđen za njega. Dakle, ima 3 nezavisne ulaza za USB portove, za 3 fleške, zato jeste stand-alone. Nalazimo se ovaj port ovde za 3.0 protok sa Engine, to sam već pomenuo. Link kabel koji može da se umreži sa ostalim CD playerima ovog tipa. Dual layer, što znači sledeće, kao na ovome varijanta Deck 1 ili Deck 2, on može da svira analogno, odnosno digitalno analogno kako god, znači može da svira na 2 odvojena kanala. Dovoljen je jedan player da radimo sa njime, za slučaj nužde. Ima čak i digitalne aute ovde. To bi bilo to što se tiče konekcija, jedna konekcija se nalazi sa prednje strane ovde i imamo slot za SD karticu koji je isto u funkciji, muzika može da se pušta preko te kartice ukoliko stavite muziku na nju. Serato je dao podršku, koliko se ja sećam, nisam baš siguran, nemojte me držati za reč, za SC5000 običan player, mislim običan, to je Prime serija. Za ove playere driveri slede. Možemo da idemo redom. Ovo je view dugme, pregled zapravo foldere ostalih stvari, imamo search. Prethodno bi trebalo da se provuče, da se izanalizira kroz Engine Prime software da bi mogli da tražimo u searchu određenu pesmu. Imamo, znači, waveform, kao što se vidi, folder i ostale varijante. Imamo source da biramo dakle ćemo da vučemo muziku, shortcuts, layer, znači ovo je player 1, player 2 koji menja boje u datom momentu šta pritisnemo. Ovo je loop, da li ćemo 1 kroz 1, 1 kroz 1 četvrtinu, 1/64 bita, tako dalje. In i out kao na pionirima, cenzura ili reverse, znači kada pustimo pa recimo... Skip track, ono kao da idemo napred nazad, beat jump da preskačemo napred ili nazad kompletne delove bita, Q naravno gde ga podesimo, imamo ovu sekciju dole kao već na poznatim svim Serato proizvodima, odnosno i na record boxu i na traktoru i tako dalje,
hotkey, loop, roll, slicer i tako dalje, pomeranje parametara, shift koji služi za brisanje i tako dalje, sleep mode, kada na primjer skrečujemo i pustimo, traka nastavlja odakle stala, brzina kretanja stajanja, motor da se uključi i isključi, sync dugme, eto, na radost i nažalost neki DJ-a poslušaju dugme, i reset, kada pomeramo pitch u minus ili u plus, tonalitet ostaje isti, pitch control, glas ostaje isti, back, forward, ovo je znači za zoomiranje, malo zoom in, touchscreen radi u fullu, i to je neki onako brzinski pregled po mom mišljenju. To je najnapredniji standalone player, media player koji je do sad neko izbacio. Fali podrška za Serato koji će vjerojatno izbaciti u nekom trenutku, s tim što pomenuo sam ranije, znači da je dosta bitan moment da je onaj prvi koji je najavio kroz mrežni kabel i kroz Wi-Fi da će moći da se streamuje muzika sa servisa kao što ti dala Mixcloud, Soundcloud i tako dalje. Osjećaj je zaista kao na pravom gramofonu, to bi moglo da slobodno kažem. Preostaje da ga iskidamo sa Yeti Kobas, znači ti na levo i na desnom, i da se useremo svima u život. Da otiš da katuješ. Evra, gledaj mi ti bulješ tada. Mešaj buljo. Jesi ga naredio? Jesi ga naredio? Ajmo pa, ubaci neki ovdje skrečeva. Ja rekao da ubaci neki rime, brate, što sam pravi reper, brate. Okej, a se stavio da bit žarle ovo, sada. Znači gledaj se ovako. Back. Gledaj se, čekaj. Čekaj da probam mixer, što si zapeo, brate, probam, brate, i ovo si zapeo, hoće on da džagla, nema pojma da... Pa naš on čemu će da džagla. Pa to je poanta da probaš, probaj mixer, ostaći tu. Brate, da gledaj ovak, sad Munja tu kenja pola sata, hoću ja da kažem nešto o ome, gledaj sad ovo. Znači, provalio sam da je mikser ima mnogo nekih munjica koje nisam ni probao, zato tu munje... Koliko su ga vidi, mora da ispravim leđa sad kad dođe. Zipa sad ovaj rad. Znači, ovaj kontroler, ili šta je već, Grontroller, ima jako dobar osjećaj. Mikser ima, ja dosta radim na Vestaxu, PMC 705036 Samurai, koji je kao vrh, ali brate, zvuk stvarno je dobar. Fader onako dobar sec, ima kratak je, nije ono kao malo duži štat, ja znam bežem taj neki zdrav razum. Cijel fazon je, brate, ono hip hop, you know what I'm saying, crazy is gunny. Znači zipa sad ovo, kapiraš koji je fazon, to je sve što sam htio da kažem. Ajde. Juuu! Znate, brajde, ajde. Kako je bardo, Čekaj. Brate, ovo je... Kidalica. Znači, ovo je nešto jako... Interesantno. Lagano, a teško kliza, znači jak motor, kliza, ovo je carski.
ovaj toliko kliza, znači, vidi kako beži. Znači, pobene ko dobar dan. Pod utiskom sam, neću mnogo da pričam. Player, evo što se mene tiče, znači Jaguar skečan, nisam prvo sa 2 sekunde. Brutalno. Ovo je lagano, a teško, jako. Sve u paketu, ajde da probam. Ajde. Znači je tu. Da prođeš. Dobro, manje, okej, brate, slušaj, znači, nije, da ne kažemo, nije normalno da se ovako radi, da se radi ovako, ali malo su se polomile ploče, Serato engine. Ko voli da se zeza ono tehno i to, a voli malo i scratch, hip hop scratch, I'm rich. Ovaj kontroler, ja sam nisam mnogo probao kontrolera u životu, oduševilo me ovo, kao nekad kad je Numerk onaj veliki CD player. Da, taj Numerk je bio ozbiljan kopija 12-inčnog tanjira gramofona u fullu, s tim što ima neke probleme sa laderom, fabrički nisu mogli da ga nešto nameste, tako da... Mora se zagajna, sad prema da bude... Mora da ga prodam. Munjo, hoćemo se odjaviti? Ništa, da bacimo odjevu... Da piće onako tiho, znaš. Da rezimiramo stvari, dakle... Reign 12 koji je native uređaj za ovaj mikser i za Serato. Povezuje se, dakle, još da jednom ponovimo nazad u mikser i dodeljuje se ovde na Seratu kako će raditi kao deck 1 i deck 2. Ima 4 deka. Čekaj, 3-4, može 3-4? Može i 3-4, samo treba da imaš 2 komada. Dobit ćemo i te drugi, nadam se, pa ćemo da uradimo još jedan možda mali review. Back to life. Denon je isto kao i ovaj, samo što nema 12-inčni tanjir, nego ima 7-inčni tanjir. On board radi analizu svih traka koje se importuju unutra i sve funkcije koje imamo u Seratu i ostalim softverima funkcionišu na njemu. Zavisi ko šta kako voli, uglavnom dosta sam video već reviewova i snimaka ovih old school DJ-eva koji su već radili sa vinilima da rade s ovim i da su jako zadovoljni. Reviewi su, kako se zove, evo viš kako radi Beat Jump, viš, to sve u fullu radi. Imaš loop, imaš roll, blazer, viš. Znači on je odmah traku analizirao on board čim smo učitali u player. Recenzije su, kako zovemo Hot Q, naravno, recenzije su jako dobre i kažem, još jednom se vraćam do to da su svi ovi stari old school DJ-evi mahom prihvatili odmah tu konstelaciju da rade kao old school sa gramofonom. Eto, to je moj neki finalni zaključak. Mada, oni ljudi koji vole zapravo dimenziju 12 inča, bit će im odmah sve familijarno i poznato, znači vezano za ovaj kontroler 12 Reignov, s tim što naravno, i on čak i sa njim može se radi sa samo jednom, pošto ima varijantu da se prebaci na deck 1 ili deck 2. Eto, toliko od mene. Nadam se da nisam nešto zaboravio. Da, šta ćemo uz mikseri? Što pričamo o mikseru? Ovako, znači mikser ćemo da ostavimo u nekom narednih epizoda da odradimo kompletnu analizu, šta i kako, ili ja mislim da ću to Munja malo bolje prati, znači ja nisam ga čačkao mnogo, ali to nema šta nema. Kada je bio mlađi, čačkao ga malo više. Ne znam šta, znači ovo, kako ga vraćaš na ovo da se vidi recimo ekran? Imaš ovako view, vidiš, evo ga. View, a? Da, i sad gledaj, opet gledaj, ne. Da, vidiš, imaš praktično ovde, ne moraš... A ovde može da se vade pesma, tako? Čekaj. Sad dobro, taj pali. Čekaj, vidiš kako može? Da, znam. Može, znači, u suštini, koliko sam provalio ja, ne moraš uopšte da gledaš u komp. Gle, vidi ovo. Matori.
pazi ovo, evo sad ću da primetim, malo ću da pišati samo. Znači, ovo nije samo mikser koji sam provalio za skrečovanje. Znači, ovo je mikser za sve, plus za skrečovanje. Tako je. Jel sam je pravo? Tako je, pravo. Znači, kad vidim ovaj efekt, ovo nema kraja, čovječe. Molim ti smijaj. Apiš me za nogu. Znači, ovo ne, ovo... je u montaži. Javljamo se polako, još jedan kraj, očekujte još neki za zafrkancija, počet ćemo školu DJinga, osnove, sve, ali to u nekom narednih epizoda, jer smo imali, prioritet je bilo da izbacimo ovo da bi dobili ovo, razumeš vam. Tako da, aj sada, divilicu, nam se. Znači, preostaje, dakle, da sada ono pokidamo, razumeš, znači ove miksere, ove playere i da ih vratimo u viđenom stanju. Ti ono biše, prodaješ one sprejeve to, ono, malo smo ga ovdje, malo izgrebali. Scratch po guzi. Da, ovaj otok mi spada, to je sve okej. Yo, Adrian, I want a DMC. Call me Handsome Johnny. Ne više, evo, spašće to meni sve do kraja. Molim ti smijaj. Hoću da radim na nekim bitnim mestima gde je estetika najbitnija u životu, ali za zdravlje čoveka nikad ne pitaju. Tako da, pozdrav sve hejtere, pozdrav sve ljude koji nas vole, voleće nas sve više i više, volim i ja vas, i vi nas. Kako se očekujemo nadoknadu za ove review-ove i to, u robi naravno. Drogu ćemo kupiti od para koje budemo zaradili. GoPro je sad u kući trenutno, treba će nam pare za toga, to samo nešto evra. I ovaj pajni laptop je totalni kršina. Moram kupiti neki MacBook Pro i tako dalje. Zerpo, ovdje se nalazi drugi model. Treba će neke parice da poručimo ove, kako se zove, Tech Tools, DJ Tech Tools kapice koje sije u mraku. Ovo je svetle u mraku. Da, mogu slobodno da kažem, vezano za ovaj mikser, da sam imao malih trabala, problemčića kad sam radio, zato što se ovi gumbovi ne vide dobro u mraku kao na Pioniru. Na Pioniru stoji bela boja, pa se jako dobro vidi. To je to. Možda ugasiš svetlo, vidimo kako svetli u mraku, evo, čisto da se vidi ono. Kako sije u mraku, da, sad bi morao da ugasimo. Sad sve sije, bre. Čekaj, se vidi malo kako sije? Malo žuto ono. Neće to. Dobro, čekaj. Čekaj da ugasimo ovdje, ovo svetlo. To kad u to, to. Vidiš kako je? Imamo ono fluorescentno u sebi Ma koga bole bre za to? A to ti isto kažem isto, nema veze, znači bacio sam pare, važi. Okej, Brko, daj neki bit. Namesti tu kameru, da se malo tu uključiš isto, pošto više ne znaš šta pričam. Ono maksimalno.